Dragi gledalci, sa nama danas Neda Džombić, jedan od naših sjajnih mladih ljudi, sugrađana ovde. Ona je saradnik u nastavi već na Arhitektonskom fakultetu. Rođena je 1991. godine. Na Arhitektonskom fakultetu je i na master studijama završne godine, ali tako, prosek 9.97, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našla. Odmah da objasnim da smo mi u prostoru ovde Kulturno-umetničko društvo Branka Radičević u Sokolskom domu ovde u Staroj Pazavi, zato što je to tvoj prostor od tvoje pete godine i o tome ćemo pričati, a sada ćemo reći da si bila đak generacije u Pinki školi, da si u javnosti poznata i kao voditelj programa GUDA, Branko Radičević kao odličan recitator, ali tvoj izbor i tvoj poziv je arhitektura. O tome ćemo pričati najviše. To jeste sve nešto što je bilo usputno ili što je u određenim trenucima bio prioritet u mom životu, pored školovanja naravno, ali arhitektura je nešto za čega sam se odlučila u profesionalnom smislu. I kada si to odlučila u profesionalnom smislu? Kada se to desilo da tebe zainteresuje baš ta oblast? Pa nekako to nije definisano. To je bilo više kroz sve što me je pratilo u životu. Tata se bavi građevinom i to je nekako dolazilo samo po sebi, prirodno. Od malena sam s njim na gradilištima, a baš da sam definisala da ću da studiram arhitekturu, to je bilo recimo negde u srednjoj školi kad su već trebale da počnu polako pripreme za fakultete i s obzirom da se arhitektura sprema godinu dana prijemni ispit, to je neka minimalna priprema, godinu dana, e onda sam morala već u trećoj godini gimnazije jasno da definišem šta želim i kako želim da razvijem u svom budućem profesionalnom životu. Čija generacija si bila u Pinki školi? Da li je to bilo nešto uz mnogo napora ili ti je bilo prirodno? To je bilo prirodno što je došlo samo po sebi. Čak to nisam ni očekivala, ali opet kako je došao kraj osmog razreda i kako su se sumirali svi rezultati, na kraju je ispalo. Nije nešto bilo čemu sam težila, ciljala ili vijala negde diplomu đaka generacije. To je jednostavno došlo prirodno samo po sebi. I u gimnaziju si išla u Inđiji zbog tog smera koji ti je trebalo, ali tako, matematika? Zbog prirodno-matematičkog smera sam se odlučila da ipak putujem u gimnaziju u Inđiju i tamo sam završila kao Vukovac gimnaziju. I pomenula si već, pripreme za arhitekturu su obimne, što podrazumevaju u slučaju da se neko opredeli da zna? Pa kada sam ja upisivala fakultet, pripreme za arhitekturu su podrazumevale godinu dana crtanja, slobodoručnog crtanja, zatim pripremu logičkih prostornih zadataka i pripremu matematičkih zadataka iz geometrije. E sad se prijemni malo menjao, pa je po novom sistemu školovanja taj prijemni malo drugačiji i u njegove detalje nisam baš najupućenija, ali ono što je moj prijemni podrazumevao, to su pripreme svakog vikenda, subotom i nedeljom, od 10 ujutru do 4 popodne, ja sam bila u Beogradu, tako da je cela moja četvrta godina gimnazije prolazila radnim danom u školi, vikendom u Beogradu. To je bilo prilično naporno. Poprilično stresno i naporno. I uz to je bio i folklor. I uz to je bio i folklor i recitatorska sekcija i svašta drugo, pored toga što je nekako prirodno. Nisam se distancirala od nekih svojih dotadašnjih interesovanja. U arhitekturu si izabrala, čuli smo kako, a šta ti je sada nekako najprivlačnije? Koja ti se oblast najviše dopada i čime se trenutno baviš? Pa trenutno ja na arhitekturi studiram usmerenje arhitekturu, to jest projektovanje, a radim na usmerenju arhitektonsko konstrukterstvo, pa sam malo tamo, malo vamo. Ja ne smatram arhitekturu kao, mi smo posebno projektanti, posebno urbanisti, posebno građevinci. Ja smatram da jedan čovek, arhitekta, mora da bude upućen u sve to, a da onda naknadno ima oblast u kojoj se usavršio. Ali bez jednog i drugog i trećeg ne možemo da radimo kao kompletan arhitekta. Negde će naš projekat onda zaostati u nekom delu ako nismo dovoljno razvili svoje discipline u svim poljima koje podrazumevaju arhitekturu. I kako izgleda taj proces projektovanja onda u tvom slučaju? Mi ovde vidimo makete. Možeš nam reći
reći i šta to vidimo, o čemu se tu radi i na recimo nekom primjeru kako izgleda proces projektovanja? Pa ovo su makete praćene od mojih početaka, to jest od osnovnih, od druge godine do duše, pa sve do danas. Recimo, ovo je jedna urbanistička maketa koja prikazuje ceo grad i ovo je novo planiranje Novog Beograda, to jest deo Beograda na vodi, samo ne sa stare beogradske strane, već sa nove strane. I to je jedna urbanistička maketa iz koje se dalje razvija sam objekat. Praktično, vi ako formirate urbanizam, morate da krenete od globalne postavke grada, a kasnije da se uhvatite samo jednog objekta koji ćete dalje da razrađujete. To nije posao koji radi samo jedan čovek, naravno. Ovo je grupni rad bio, ali je nešto što je, recimo, najopširniji deo, poduhvat bio, koji smo do sad radili. Ako lociramo to, samo da kažemo koju reč više, da li išta od ovih objekata što su ovde prikazani postoji već? Postoji je... most Gazela i Brankov most. Brankov most je gde? Ovo je železnički most. Aha. Izvinjam se, ovo je železnički most, ovo je most Gazela, a ovo je, to je nova planirana situacija na tom potezu. Dakle, sve je novo. Jeste to radili sve po nekom plod našem, zadatku? Naše mašte. Pa to jeste bio zadatak koji je radila cijela generacija, a mi smo kasnije za ovaj zadatak, to jest za naš projekat, slali smo ga na takmičenje, na konkurs i moja grupa je osvojila Siemens pohvalu za planiranje otpornih i prilagodljivih gradova. Tako da je to neki rezultat što smo... Konkurs je ko organizovao? Organizovala je kompanija Siemens, a bio je međunarodni konkurs u sklopu konferencije za planiranje otpornih gradova u Beogradu. I to je bilo 2013. godine. Mi smo dobili pohvalu kao studenti. E sad, ovo je manja razmera, manji poduhvat. Ovo je maketa koja predstavlja objekat plesnog centra na Padini Kosančića Venac. Krenulo se od ovog. I ovo je bila neka ideja. Prvo sam krenula formiranjem skice i neke osnovne makete od papira, da bi kasnije to kroz crteže i kroz dalje proces projektovanja razvijala u nekom, unapređivala svoj projekat i došla do nekog, do neke konačne forme objekta. To je od Kosančićevog venca ka Savi, pretpostavljam. Da, ka Savi. Je li to iza stepenica? To je pored velikih stepenica, uh-huh. Iza toga je fakultet likovnih umetnosti, primenjenih umetnosti je to. Dobro, i šta vidimo još ovde? Ovo je, recimo, maketa iz druge godine osnovnih studija i to je maketa porodičnog stanovanja, to jest dve kuće u nizu koje su formirane sa orijentacijom na dve ulice. Sad, ovo je postojeća ulica u kojoj smo mi dobili parcelu da radimo, a ovo je nova ulica koja se predviđa regulacionim planom Beograda za 2020. godinu. Pa je ovo, ovo je samostalan rad, rezultat. Pitala sam te kako počinješ projektovanje. Znači, da li prvo moraš da znaš lokaciju? Na primjer, ove kuće, to nekako mi se čini najjednostavnije. Prvo znamo lokaciju. U stvari, mi prvo dobijemo uglavnom lokaciju po projektnom zadatku i nekada se desi da dobijemo celokupan projektni zadatak gde nam je definisano šta moramo da napravimo. A nekada u nekim studijima se dešava da studenti sami smišljaju s pomoć mentora svoj projektni zadatak. Kod ovih kuća je baš bio definisan projektni zadatak koji imamo, to je da napravimo stambene objekte, kuće u nizu. I onda kada smo dobili lokaciju, krenuli smo da analiziramo tu lokaciju, zapravo šta se na njoj nalazi i šta podrazumeva okruženje tog objekta koji vi treba da napravite. Ono što je veoma bitno za arhitektu, što ne možemo praviti objekat negde, pa da ga stavimo na bilo koju lokaciju. Svaki objekat mora da korespondira sa okruženjem u kome se nalazi. I tako sam onda krenula posle tih istraživanja toga šta je zatečeno na lokaciji. Sam krenula da formiram neka svoja istraživanja i neke skice i neke predloge. I kroz ceo semestar se taj rad razvijao i unapređivao da bismo na kraju došli do postavke dve kuće u nizu, s kojom jedna ima ekstenziju ka galeriji, koja se
sad ovdje nije prikazan na maketi, ali ovaj deo je parkovsko okruženje zatečeno na lokaciji, taj deo u kome je paviljon smešten. I onda je to nekako moj cilj bio da ne diram to parkovsko okruženje, da ne pravim u njemu neku jaku strukturu, da ga ne porušim pa da napravim kuće i u njemu, već taj mali deo parka da zadržim, dajući mu samo jednu tananu prozirnu galeriju u njemu. Nadam se da će prihvatiti to kao rešenje za taj deo grada, pošto a dobro, to su sve studentske varijante i studentska rešenja. Sad, da li će nas neko nekada uslišiti? A ovo do tebe? Ovo do mene je kolektivno stanovanje, to je studentski centar, studentski dom na Dedinju, to jest to je padina, isto šuma, deo šume iza autokomande kada se krene gore ka Dedinju. I ovo je mala maketa, to jest urbanistička, koja prikazuje taj deo. A ovo ovde predstavlja taj objekat u krupnijoj razmeri, doduše dosta uveličan. I tu je princip projektovanja bio što smo morali, već smo imali definisan zadatak i imali smo tačan broj soba koje moramo da postavimo za studente, sobe samice, sobe za kolektivno stanovanje studenata, studentska menza i sve ono drugo što prati studentski dom. A pri tom smo morali i sami da smislimo neke nove funkcije studentskog doma koje bismo mi želeli, a koje ne postoje u današnjim studentskim domovima. Pa su se tu našli razni delovi za razonodu, za opuštanje studenata, za teretane, bazen, za odmor, za rekreaciju i sve slično što bi jedan studentski dom zapravo trebao da podrazumeva. Od onoga što smo pomenuli i od onoga što nismo pomenuli, šta bi ti volela najviše da dobiješ kao zadatak da projektuješ? Pa, šta ti najviše odgovara? Pa nekako ja najviše volim da radim stambene objekte i objekte za javnu namenu u smislu pozorišta, nekih koncertnih sala ili nešto slično. Delimično sam se u tome okušala kada sam radila ovaj projekat što predstavlja akademiju za, to jest dramsku akademiju, to je projekat rađen u Rijeci gde je bio gostujući predavač iz Rijeke dolazi u Beograd ceo semestar, a onda smo kod profesora Idisa išli mi u Rijeku na obilazak lokacije i tamo smo radili naš projekat, to jest to je bila lokacija našeg projekta. Da smo prvo radili urbanistički plan dela Rijeke, to jest Riječku deltu, a zatim smo samo jedan objekat uzeli za razradu i to je taj bio centar, to jest likovna akademija ili kako god bismo je nazvali. Interesantno izgleda. To je aneks pozorišta, pošto se u blizini toga nalazi veliko pozorište i onda je to nekako objekat gdje je trebao se sintetiše sve izrada, scenografije, kostimografije, sve za scenu što je potrebno da bi jedna predstava izgledala kompletno, a ovo je bio projekat iza scene, šta zapravo podrazumeva cela ta mašinerija koja se dešava da bi publika videla samo ono najlepše što je reprezentovano u tih sat i po vremena. Radila si još nešto zanimljivo za Dalmaciju, tako da kažemo, imaš tu još... Da, to je ta Riječka delta. Zapravo, to je bio odgovor na konkurs, pošto je konkurs za Riječku deltu raspisivan 4, 5, 6 puta i svaki put su bili nezadovoljni rešenjima konkursa koje su pristigle i projektima i još nijedan od tih 100 i nešto pristiglih radova nije odgovorio na rešenje koje oni smatraju da bi tu trebao se naći. I tako je profesor s nama želeo da prođe, kao da studenti prođu zapravo. Studenti su izvor novih ideja, novih svežih ideja, jer jedan arhitekt kad radi duži niz godina nekako već uđe u neku kolotečinu i moramo zato da pravimo, moramo da se informišemo šta se dešava u svetu i koji su aktuelni trendovi, ali ne da radimo samo po trendovima, već da upijemo ta znanja i da ih primjenjujemo na svoje prostore. Jer ne možemo u Beogradu praviti objekte koji pripadaju New Yorku, jer nije isti ni mentalitet ni sredina. Ali tu su zato mlađe kolege, to jest mi studenti koji smo sad trenutno puni ideja i onda zato profesori vole da sarađuju s nama
zbog tih novih ideja koje možemo da im proširimo vidike u nekom drugom smeru. A fakultet ti omogućava da si u kontaktu i sa tim novim idejama koje su u trendu i sa svetskim trendovima? Jeste. To je ono čime, što morate sami. To fakultet vam nudi kao rešenje, to jest nudi vam kao opciju da vi pogledate i pruža vam mogućnost da imate gde to da pronađete i da pogledate, ali to već zavisi od vas samih koliko interesovanje pružite ka tome. Da li postoji u tvojoj okolini kod nas, na primjer u Beogradu, gde studiraš i gde najviše toga radiš, postoji neko arhitektonsko rešenje koje ti se dopada, koje nikako ne bi dirala? Pa postoji. Ako govorimo o vremenu Beograda kada je to građeno, recimo, ja bih izdvojila iz vremena akademizma, to je period pre rata od 28. godine, recimo građena zgrada Fakulteta tehničkih nauka i u njoj danas studiram, tu se nalaze Elektrotehnički, građevinski i arhitektonski fakultet. To je zgrada koju bih izdvojila da je zapravo ono što oslikava to vreme u kome se gradilo. To vreme je tada bilo, to jest taj stil arhitekture je tada bio popularan u celoj Evropi, a Beograd je tada pratio, išao u korak sa vremenom. Danas malo slabije, ali zato imamo tu arhitekturu koja je ostala i koja je pravi reprezent tadašnjeg vremena. Recimo kao što je Kapetan Miševno zdanje, to jest zgrada rektorata. To je arhitektura koju morate posmatrati u tom periodu kada je građena. Ne možete reći danas meni se to ne dopada ili ne odgovara Beogradu. Morate posmatrati sve u skladu sa periodom nastanka toga. A što se tiče savremene arhitekture, one koja je danas aktualna u Beogradu, ja bih recimo izdvojila objekat u Dobračinoj ulici. To je stambeni objekat koji je radio profesor Miodrag Mirković sa Arhitektonskog fakulteta, gde je, to je zgrada Infinity, možda je neko već čuo nešto o njoj. Zgrada ima jednu poprilično atraktivnu i zatalasanu fasadu, a unutra je projektovana tako da je projektovana kao energetski efikasna zgrada koja prati sve, to jest teži ka štednji energije, prostori su formirani tako da prate život korisnika. Znači, ne prilagođava se korisnik prostoru, već je prostor prilagođen samom korisniku. To je nešto što je od poslednjih objekata u Beogradu izgrađeno koji bih ja izdvojila. To što si pomenula, energetska efikasnost, to je u trendu u svetu već dugo i ne može više kažemo da je trend, nego je prosto potreba i kod nas. I pretpostavljam da se bavite i time, kao i održivim, to kako se kaže, energetski održivim objektima, a i objektima koji možda mogu da odole nedaćama kao što su poplave. To smo radili kao učesnik dve radionice te koje bih izdvojila, mada sam bila učesnik mnogo više stručnih radionica, ali dve koje bih izdvojila je Ecovic Design 2012. godine, gdje smo formirali, to jest kao tim, kao grupa od 10 članova, smo radili na projektu za izgradnju kuće low cost, to jest da naš objekat što manje košta, izgrađen od, to jest projektovan za izgradnju od recikliranih materijala, a da pritom štedi energiju i koristi energiju prirode, recimo koristi solarne panele za proizvodnju električne energije, ispred sebe ima staklenu baštu, to jest bilje koje se uzgaja u toj bašti po novim sistemima uzgajanja hrane i onda korisnici prostora koriste, to jest koriste hranu koju sami proizvedu. Ili recimo taj objekat je planiran za izgradnju od slame i gume, što su reciklirani materijali koje danas možemo naći bilo gde u bilo kojem selu, a čak ih, to su materijali koji propadaju, slama u 99% slučajeva ostane negde gde će propadne, a može se iskoristiti za izgradnju objekta. A da li je dovoljno postojano kao materijal da potraje? Pa kod nas ona još 30, uvek... 30, 40, 50 godina? To još uvek nije dokazano zato što je taj materijal relativno nov u izgradnji. Postoje objekti koji su građeni od slame i
U Francuskoj se recimo taj materijal uveliko koristi za izgradnju i još uvek se ne zna koji je period trajanja tih građevina, jer te građevine su skorije zdanje u poslednjih nekih 10-15 godina. Ali ako pogledate kroz istoriju i pogledate arhitekturu Sremačke kuće, od čega smo je gradili, od blata i slame, to znači da zapravo to je potrajalo i ta arhitektura još uvek traje. Nekako, no, nismo mi sad izmislili toplu vodu, što bi rekli. Samo se proispituje se istorija i nekako se teže da se ta istorija unapredi. Ne da se vratimo u istoriju, nego da je unapredimo sa novim sistemima gradnje, da je unapredimo u nešto bolje i nešto što će pružiti neko rešenje. Nemaju svi novca za kuće i stanove u Infinity zgradi. Moramo nekako projektovati i za jednu, i za drugu, i za treću kategoriju. A što se tiče radionice za ugrožene u poplavama u maju mesecu, mi smo u junu mesecu na Arhitektonskom fakultetu imali radionicu Novi modeli stanovanja za ugrožene u poplavama, gde smo projektovali nove objekte za ljude nastradale u poplavama, a ti objekti su koncipirani tako da se mogu lako i brzo izgraditi. To jesu stalni čvrsti objekti od čvrstih materijala, ali su nekako, recimo, modularno rešeni, da su to tipske kuće koje se dalje mogu nadograditi i povećati sprem broja korisnika, sprem uslova, sprem kapaciteta i sl. I da li su ti vaši projekti našli primjenu? Pa, ja nisam upućena da je jedan od tih objekata izgrađen, ali smo dobili pohvalu 23. Međunarodnog salona urbanizma u Beogradu i pohvaljeni smo kao najbolji projekat u kategoriji studentskih radova. I sada je taj projekat, to jest ti svi projekti su sada izloženi na salonu arhitekture koji se do 30. aprila održava u Muzeju primenjene umetnosti, tako da se može tamo pogledati deo našeg rada. Sve ovo što si pomenula, salon urbanizma, salon arhitekture, prosek bezmalo 10, sve ti omogućava da biraš posao. Da li si zadovoljna ovim što sad trenutno radiš i verujem da si imala prilike da razmišljaš o inostranstvu, imala si kontakta, tvoje kolege se opredeljuju često da odu u inostranstvo. Kakav je tvoj stav prema tome? Pa imala sam prilike. Svakom se nudi šansa da poseti, to jest da poseti neku od zemalja u Americi, Aziji ili Evropi putem stručne prakse koja nam se nudi preko ESTE organizacije. Međutim, ja sam tu priliku nekako namerno propustila. Nije me vuklo ništa da odem negde preko. Volela bih da svoje znanje i školovanje unapredim, ali sam školovanje počela na Arhitektonskom fakultetu i negde taj master tu želim i da završim. Ne bih da ga prekinem jer je on na našem fakultetu sled osnovnih studija. Znači, morate posmatrati u celini. I mislim da bih dosta propustila da sam otišla i prekinula te studije, da sam otišla negde preko da bih nastavila svoje studije. Odlasku negde dalje možemo planirati i kasnije, ali nisam htela propustim priliku da ostanem u svojoj zemlji sada, pogotovo što mi se u svojoj zemlji ponudio posao na svom matičnom fakultetu, što je velika čast kada vas neko pozove da nastavite da radite tu gde ste se do juče školovali i gde se još uvek školujete. A u Srbiji ima dosta potencijala i ima mnogo posla za arhitekte, samo je poenta u tome da li vi možete kao arhitekta da prepoznate taj posao. Ne možemo svi da gradimo, ne znam, kakve velelepne objekte i da budemo star arhitekt poput desetak popularnih arhitekata čije se imena provlače danas u svetu. I ne možemo svi biti Zaha Hadid, žena koja je trenutno vodeća žena na listi svetskih arhitekata. Ali možemo da pokušamo da svom gradu i svojoj državi damo maksimalan doprinos koji mi možemo da im damo. Hvala ti na ovom razgovoru. Ovo je sasvim dovoljno i lepo za kraj. Hvala vama.
Thank you.